čini mi se da je bitnije i od Svetog Trifuna i od Dana zaljubljenih to što je nama zapravo potreban datum kao podsjetnik da nekog sa kim provodimo gotovo svaki dan zagrlimo, da mu pokažemo nešnost i da mu kažemo da ga volimo. Da, zato je paradigma zapravo 8. mart. To je, ja mislim, najponižavajući dan za ženu od svih mogućih ostalih 364 dana. Jer kao eto tada pravimo neki cirkus, kupujemo cveće, a ostalih 364 dana se ponašamo prema ženi kao prema sluškinji ili neki put kao još gore, ili u ovom slučaju što ti kažeš da ćemo se tog dana setiti da kupimo ovoj svojoj devojci cvetak ili devojka svom mladiću, a jeste jurcanje, jurenje i jurnjava ovoga sveta u kome živimo zapravo dovodi do toga da zaboravimo i na sebe i na bližnje i onda nas tako neki datumi, pa moramo čak to da ukucamo u telefon, pošto ćemo i datum zaboraviti, nego će da tamo klikne i da kaže, ej, sada trebaš da čestitaš, ne znam, majci ili devojci. I to je, pretvaramo se u kiborge, pretvaramo se u ljude koji su transhumani. Pretvaramo se u ljude kojima je potrebna aparatura da bi mogli da razmišljaju.